14:40, evo nas na graničnom prelazu Gradina. Gospodin Vladimir Stojanović, šef putničkog saobraćaja na graničnom prelazu. Čuli smo vašu informaciju o velikom broju putnika, automobila, pa evo da kažemo koliko je, kakva je situacija, kako ste organizovani, koliko se čeka, kakva je prognoza za dalje? Evo ovako, najkraće je rečeno, velike gužve na graničnom prelazu Gradina. Zadržavanja su trenutno reda veličine sat vremena. Međutim, to je samo na ovom međuprostoru i na graničnom prelazu. Obzirom da, imajući u vidu činjenicu da na izlazu iz Republike Bugarske imamo 30 km kolone, praktično su ta zadržavanja mnogo veće i idu do 7 do 8 sati. Možemo govoriti o nekom završetku turističke sezone na ovaj način, kada je ovaj vikend u pitanju, i samim tim su velike gužve. Praktično imamo situaciju da sada nekako više ovih Turaka, znači građana koji žive i rade u zapadnoevropskim zemljama, turskog porekla, ulazi u našu zemlju nego što je izašlo. Kako je to moguće? Pa analizirajući situaciju u razgovoru sa njima i u tim nekim međusobnim kontaktima, stekli smo utisak, znači, da prilikom napuštanja, znači početka, da kažemo, turističke sezone i tako dalje, kako je ona odmicala, oni su ne samo izlazili preko ovog graničnog prelaza, nego su išli i putem drugih prelaza. Išli su preko Rumunije, preko Grčke, preko Preševa i ostalih prelaza. Međutim, ceneći situaciju sada, kako je njima lakše, kako su oni procenili, i donekle su i po meni u pravu što su izabrali ovaj granični prelaz, jer su procenili da će biti najbrži protok preko ovog graničnog prelaza, i sada se svi praktično vraćaju preko ovog graničnog prelaza. Kažem donekle, jer imajući u vidu činjenicu da se radi o ogromnom broju tih državljana, nemoguće svesti na neka još minimalnija vremena zadržavanja tih putnika na ovom graničnom prelazu. Što se tiče naše organizacije, znači carine i pogotovo bih rekao granične policije, koja izuzetno radi i obavlja svoje poslove i svoje nadležnosti, imamo situaciju da radimo, ja često volim malo u šali, malo u zbilji da kažem, sa više od 100% kapaciteta. Meni to nikad nije bilo jasno, ali sada mi je praktično jasno kako više od 100% neko može da pruži. A to je da na ulazu u zemlju imamo, kao što se može vidjeti, 6 traka za putnička motorna vozila. Međutim, na izlazu iz zemlje, kao što, ako kasnije budete vidjeli, nemamo nikakva zadržavanja i nemamo gužve. Tako da, kažem, u saradnji sa graničnim policijskim organima aktiviramo i dodatne 2, 3, odnosno 4 izlazne trake radi ulaza u zemlju. I na taj način praktično radimo sa 10 ulaznih traka. I na taj način minimalizujemo, da kažem, to vreme zadržavanja putnika na graničnom prelazu. Kad je ovo počelo sve? Pa unazad par dana su se nekako povećavala ta gužva, da bi, kažem, danas već dostigla kulminaciju. Vi ste malo prepitali šta očekujemo u dane vikenda. Ja bi nekako u nekim ranim javljanjima rekao da očekujemo veće gužve. Međutim, ako bi sada to rekao, ne znam kako bi zvučalo, jer obzirom da su ovakve gužve kakve su, ne znam da li mogu biti ikako veće. Međutim, možda će za nijansu biti i manje gužve, obzirom da po nekim našim informacijama bugarski organi, odnosno ministarstvo saobraćaja njihovo, daje već instrukcije, pošto oni imaju takođe probleme, tu se dešavaju razne problematične situacije tipa saobraćajnih nezgoda i tako dalje, obzirom na kritičnu masu koja je već dostignuta. Oni daju već preporuke da se koriste neki od, ajmo reći, alternativnih pravaca, to su Strazimirovci, Vrščuka i tako dalje. Tako da vidjet ćemo, sve u svemu, po mom mišljenju i po svemu već viđenom, što bi se reklo, neće biti sigurno značajnijeg smanjenja gužvi na ovom graničnom prelazu. Naprotiv, ali kažem još jednom, to će biti tokom ovog vikenda, da bi već sa završetkom ovog vikenda, a mi ćemo proceniti situaciju i propratit ćemo, znači, nadalje, značajno pala, po mojoj prognozi, gužva, odnosno zadržavanje na ovom graničnom prelazu, već počeo od utorka srede. Da bi do 10. septembra, kada praktično ćemo izabeležiti kraj ove turističke sezone, zadržavanje bila minimalno. Ali imate neku cifru koliko je da sada vozila putnika prošlo? Imamo, naravno da se bavimo i tim statističkim podacima i da to pratimo u saradnji i sa policijom, kažem, koju redovno komuniciramo i koordiniramo.
kada se radi o broju, on je i precizan, 50.000 smo imali do praktično juče, prekjuče, dnevno. Sada već imamo 70.000, u danem vikendu očekujemo i svih 100.000 dnevno prelazaka. Tako da, primjer radi, mi smo se čuli, evo ako sad pravimo neku genezu nekih javljanja tokom ove turističke sezone, s početka turističke sezone koja je inače kasnila i nismo ni slutili da ćemo sada već krajem ove sezone beležiti neke rekorde, jer činjenica je da u odnosu na zadnjih 5 godina imamo najveća zadržavanja, evo koliko već danas i ovog vikenda, imamo i zabeleženo blizu, imat ćemo zapravo, pošto još avgust nije gotov, ali po svemu sudeći imat ćemo blizu 1.000.000 putnika, odnosno prelazaka zabeleženih tokom avgusta mjeseca, što je svojevrstan rekord, obzirom da kažem na početak sezone turističke koja nije tako nešto nagoveštavala. Sad ovi ljudi, pretpostavljam da će neki morati da spavaju u kolima, neka bliža prognoza ili savjet onima koji bi sutra da idu preko granice, pretpostavljate ovo će se smanjiti, ali će ipak kolone biti. Tako je, vi ste upravo, ali generalno gledano oni su strateški izabrali ovaj pravac, sada će biti tu malo problema da se oni preorijentišu da eventualno odu na neke druge prelaze, tako da će morati da dele sudbinu svoje odluke, da kažem, i bit će sigurno očekanje zadržavanja. Ja ono što mogu da kažem, to je nešto što se odnosi na naše državljane, odnosno ljude koji gravitiraju ovom graničnom području, znači Pirot, Dimitrovgrad i nešto i dalje, da ukoliko je moguće izbegnu makar ovaj vikend. Jer kažem, biće prilika da nakon ovog vikenda ne budu takva zadržavanja. Imaće zaista velike probleme i više sat na čekanja prilikom povratka u zemlju. Naravno da oni koji koriste godišnje odmore radi odlaska na neke od destinacija da bi proveli odmor, neće imati problema jer na izlazu nemamo gužvi. Ali govorimo o našim državljanima koji radi nekog vikend kraćeg izlaska iz zemlje i boravka u nekim do Sofije ili tako će imati problema u povratu. Kažu kolona je 30 do 50 km prema Sofiji. Po našim informacijama i u razgovoru sa našim ljudima imali smo situaciju, primjer radi, nekoliko njih je od noćas od 1, od 2 čekalo, izašlo je jutros oko 10, 11 i 12, tako da 7-8 sati čekanja i rekli su nam da je praktično do metroa bugarskog, znači na izlazu iz Sofije su kolone. I zaista se radi o nekim rekordima gde treba voditi računa i bez preke potrebe, još jednom kažem, ne napustiti zemlju radi kasnijih čekanja. Hvala vam lepo. Molim.